Dobar dan, dragi prijatelji, Kalimera. Pozdrav iz Stavrosa. Platanos Beach. Kao što sam pre par sati rekao kad sam snimao prethodni video ovde, ovde će za par sati da vrvi od ljudi, uglavnom od Srba. I tako i jeste. Beach bar Coconut. I dalje ne mogu da se setim kako se zvao tada 90-ih, ali radim na tome da saznam. Pa za mene se praktično Stavros ovde završava, inače Stavros je ono tamo, ali pošto sam ja uglavnom bio u ovom delu ovde, do ovog beach bara se završavao. Ima tamo još jedan beach bar Actio, ali njega se jako slabo sećam i posle ima još naravno još nekoliko tamo dalje, ali to već nije bilo moje polje delovanja, ni interesovanja, osim diskoteka, htio da kažem apoteki. Osim diskoteke Bora Bora, koja više nažalost ne postoji, a gde sam doživao neke jako lepe trenutke za pamćenje, a evo pamtim i posle 29 godina. Šta reći? Malo pre prošao ovaj baja što prodaje krofne i sad on prvo naravno kaže na grčkom, međutim odmah posle toga na srpskom, ajde, najbolje krofne u Stavros, ni kod babe nema zabe. I onda pustim srpsku muziku sa nekoj zvučnika. A sad ćemo dođemo do beach bara koji se zove Ekstazi, a koji uglavnom pušta srpsku muziku, ako ne isključivo, sad ćemo da čujemo da li ima neke muzike. A ovo ono što sam pričao, znači ovaj prirodni hlad ovde, koji proizvodi šuma platana. Ali nekad je to vrvelo od ljudi, sad su očigledno ljudi imaju malo bolji standard, pa većina ipak sedi na ovim ležaljkama, inače tu, ranije smo samo tu, brate, ono, peškire razvučemo i u kafić odemo samo, kao malo da bi videli šta ima. Nažalost nije ovaj puštena muzika, to je taj Ekstazi, ali beše Ekstazi, da, Ekstazi, da. Njega se slabije sećam, moram da priznam. I mislim da sad ne puštaju srpsku muziku, nego ide nešto ono. Ali sinoć kad sam došao je treštela srpska muzika. I sad idemo prema tom, da kažem, glavnom. Pa da kažem, moj život se odvijao između ovog Coconut Beach Bara i sledećeg, koji se sad zove Favela, a nekad se zvao Capriccio. A ja, između ta dva se zvao Okeanos. A sad ćemo da vidimo koliko je on pun, on je ubedljivo najveći ovde na plaži. On je baš ono klub. Ne znam, stotine, mislim čak rekao bih da ima stotine ležaljki. Nije to tako ranije naravno izgledalo. Tu je bio, pričao sam to prethodno video, ali ajde da ponovim. Tu je bio, ovde gde su se odvojile žike, je bio teren za beach volley. I tu smo se odvaljivali, mislim odvaljivali smo neke Grke u beach volleyu. Batamile i ja, i još neka ekipa. A uglavnom, zahvaljujući Batamile, tako što sam ja tu bio manje više. Levo smetalo, a on je igrao baš dobro. Hajde baš da vidim koliko je to sad popunjeno uopšte. Dobro, istina, već je septembar, početak septembra, tako da ne očekujem da će biti sad ne znam kolika gužva. Ali ajde da snimimo i to kako izgleda Capriccio danas. Tačnije Favela. E sad ovo je ono čemu sam pričao, ja se nekako sećam. A ne, pa dobro, dobro se ja sećam. A pesak je u vodi, definitivno, a samo ovih prvih dva... 2-3 metra je šljunak. Evo ga, najbolje. Najbolje krofne u Stavros, ni kod babe nema džabe. I sad će da pusti srpsku muziku, naravno. Dobro, ne baš muziku po mom izboru, ali šta je tu? Čak, daleko od mog izbora. No, nije ni bitno. Ajmo da vidimo kako izgleda Favela ex Capriccio.
Ništa ovo nije bilo, ni jedna ležaljka tad nije bila, bio je samo kafić na plaži, malo veći kafić, istina. A sada je ovo opšta ludnica. Jedan od najvećih beach barova koji sam video, ako verovatno i najveći ako izuzmemo Saharu, naravno tamo kod Neve Zakleja. Ima tu i nekih lepih scena, ali ajde, pošto sam kao oženjen, ne mogu baš sad previše da o tome palamudim. Ma da, to je ta zabava, to je to što mi nedostaje. Eno tamo i neki Aqua World. Znači i ovde i sa leve i sa desne strane je Capriccio, odnosno favela. Ajde da vidimo kako izgleda unutrašnjost kafića, odnosno kluba. Dosta je to veliko. Znači ima ovaj deo ovde, pa ima restoran tamo, pa ovde bar. Pa se još pružio još jedan bar. A kako je to za mene tek izgledalo tih 90-ih, kad nisam imao prebijene pare, možete da zamislite. Šta reći? Dobro, dragi prijatelji, veliki pozdrav, pa se čujemo skoro ponovno.